Marija Malivoka je pokazala kako se to radi. Bravo. Pokazala je vašu ljubomoru, vašu Bravo. Bolest za velikim budžetima. Tako. Sa malim... Tako je, Miljana. Hvala, Miljo. Sa malim budžetima je pokazala ko ste i šta ste, šta mislite o njoj, šta mislite o drugima. Sa velikim budžetima pokazala da niko ne sme da je kaže, niti hoće da je kaže za 5000 dinara, svi ćute i ja napolju do duše. Nekad. Malo me i vole, da. Milane. E, šta sam ti rekao danas u 3 sata? Da čujem sada vi svi koji ste čekali pretest da kažete. Bebice, dobroveče. Dobroveče, Milane. Evo ovako, ja sam i danas kada je vidio pola budžeta, sedao sam tu i pratio sam... Samo bubicu namesti onako kako treba da bude, e tako. Da. I rekao sam Malivuk da je top podela budžeta bila, najbolja je bila. Sa 5000 dinara zapušila usta svima koji su najviše pljuvali. Svih ovih 15. Ma svi je pljuju živi. Svi. Znači svi. Niko je jednu reč nije rekao. Sa 3000 dinara i 4000 takođe. Svi isto, njima je to bitno, samo da je to 4000. S 3000 dinara haos je napravila. I koji su bili prijatelji, i koji su s kojima se družila, i s kojima je delila cigare, i s kojima je jela. Znači, svi su je pljuvali najstrašnije. Ja pretpostavljam da je Malivuk to i osetila, pošto žena je 40 godina ima, provela je u kafane i toliko zna kako ljudi dišu. Skoliko ja. Tako je. Svi su ovde govorili kako je nije bitno šta će Malivuk da kaže, šta će da uradi i kako, a pokazali su danas, skakali su ovde, svađali su se između sebe oko para, ta velika prijateljstva, čujem da je u kući odabranih posle haos bio. Jeste. Među njima te famozne drugarice, tako da, mislim da je... Mislim da je... Šta je bilo, Betun? Samo, puši ga, bre. Pa malo i sa Božom. Tako da, puši ga, bre. I te kako je pokazala kako treba da se podeli budžet posle ove dve podele koje smo imali onako kao u pozorištu, nije bilo zanimljivo, malo nas je razmrdala i mislim da je počelo onako da bude atmosfera kako treba da bude u kući. Naravno, ovo je prava podela budžeta. Da bude realna i da bude prava. Munja je isto skočio, Munja je rekao da očekuje 3000 dinara, onda je skočio. Ja sam spavao na svakoj podeli budžeta kako sam se vratio. Znači, nijedna podela budžeta, toliko su bile dosadne da je to postalo negledljivo. Munja je pre nego što... Ovo danas. Tako je, top je bilo. Ja sam spojio i podelu budžeta, i izdajnike, sve. Munja je rekao da očekuje 3000 dinara, kada je dobio 3000 dinara, skočio je, gađao limenkom. Vređao je, njega je izvrnula ovde najviše. Ona je, tako da, tako je, ajmo, skači, tako da, idemo, tako je. Mene jedan, neću ni da ga vređam, nemam potrebu za... Ti si rekao, mene veće mangupi nisu gađali napolju. Ne, da, tako je, nisam se ja uvredio za 3000, ja sam namerno sam lepo piknuo pre dodele budžeta, 3000 očekujem, to je naš odnos i jeste, ne bi bilo pravilno da mi je dala i 4-5000. Da mi je, to sam ponovio 10 puta, dala i opsovala majku reče, ne bi rekao, mogu da se zakunem u šta hoćete. Da ti meni bacaš, ja ti nisam kjer, ovde ne trebaju mi. Samo da završim, ja još... Evo, neću ti se ubacivati. To što bebica pali, kao, znaš, kao... Pa ti si opet danas rekao kako ćeš za ljude pričaš, a kada si je prvi put ispričao šta si, kako, bla, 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 što je radila... Demant to. Rekao si, sve sam izmislio. Nisam jednom uvredio. I sve, ništa ne demantujem, ali sam, sve što sam rekao, stojim pri tome. Ali demantovo si. Ne mogu ja da kažem nešto što nije bilo. Prva stvar, to, kad smo imali onaj konflikt oko toga, da se ne ponavljam, ja i dalje stojim pri tome da je bila laž. Ja bi bio sad džukio da kažem, e, ipak nisam lagao, ipak je nešto bilo. Ne, ja sve što kažem, stojim pri tome. Uopšte me nije izrevoltiralo. Čak šta više, kad sam se ohladio posle, mislim da sam ići nekom rekao, u stvari, u suštini nije bilo... Jesi rekao, nije me izrevoltirala? Nije me izrevoltirala njena podela budžeta što se tiče novca i to. Dobro, dobro nije što se tiče iznosa, dobro, da, verovatno. Ali stvarno nije. Koga zanima, da li 3 ili 5? Onda mi baci, prvo smo Kačavendu napali ovde što isto tako bilo kad je Bojana delila budžet, međutim to je Milena Kačavenda, pa niko ništa rekao, nije kad je ona pričala, svi ste čutali. Što ste čutali, Milena, i danas? Sad ja isto to pričam sad. Za usto priča, ko je pričao? Sad ja isto to pričam sad. Što nisi rekao, Milena pričala 40 minuta. Ja Gde je ona meni rekla, gledaj kako su se popalili, gledaj sad šta ću ja da im radim. Znaš što su se uvijede tu kad je ona ustala. A oni ostali koji su... Čivani se da najviše razvalila Terzu i Munje. Ne. Munje za jedna para razvalila ovde. Za pare nije. Ne je povredilo to što je i tekako vikao bravo Malivuk dok nije podelila sve srednje i velike budžete. Tako je. Kad je podelila, stavio glavu u kofer. Stavio glavu u kofer. Ja sam zvalio sve! Samo sekund! Koji sam ti rekao da mi daš? Ma daj, to možda prišli! Gađa! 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 Gađa!
zajebala, šajde me. Evo, vidi Milane, isto tako sam nije razmišljao, jedno prekrasno šta da kaže kako da se opravda. Bebica i kaže sad malo neka, evo Malivu šta sam ja ne bi rekao, koji ti me nije izlazda baš. Evo neka kaže Malivu koji sam ne budu, zbore par, imam par bolu. Evo ti najbliži čovjek tebi. Maju, normalno. Sve to, ali kako odreago Bebica na taj mali budžet, nije kao drugi. Bebicu briga, on sedio ovdje to što vam maže, pa po vjeti četa. Nije služba, jak nije rekao, prihvatio čar. Kako Milano, dobije tri njega, trljate Bebane, Bebica je dobio najmanje budžet. Nije odreago ovo. On je uzao se. Ma dobro, pusti to, znamo da je to. Ja sam najmanje odreago ovo. Šta si ružno rekao? Ništa. E, mogu da pričam, Milane. A znaš šta ne? Zašto stariji igrači koji su dobili više para nisu odreagovali? U stvari, tako je. Ja sam posle shvatio šta mi je priča. U stvari, ona je opet tu ispala sisa. Oni su više rekli. Ona je vama pokazala 3000 dinara koje. Dala je veliki budžet i nije ništa rekla. To je meni veća sramota nego to što je dala veliki budžet. Pa kak, a kad bacila ti si već odreagovao? Ne može da baca niko. Dobro, ali nije imala kaj da ti kaže. Ne može, Milane, ne meni, ali oni, čekaj, ne meni. Samo sekund da ja završim. Oni su se više posveđali. Čekajte ljudi, oni su se, oni su se svi više između sebe posveđali njegov njoj što se rekao. Samo smarjala. Milane, ko su Bebicu, svi, jedan pušač kurca, pušač kurca. Ozbiljan pušač kurca, evo, govno se smeje. Čekaj, Bunja, da kažem, ne možemo, ne, ne može, meni je Darija za pričam. Ne može, ajde, teraj su kurac i ti. Ajde, jebote, s tobom kad pričaš, znači te vrtiš do drugog druga. Samo jedan po jedan, kao i u životu. Znači, Bebica, jedan od većih pušača kurčina ovde, sedeo je ovde kad je video da je dobija 3000, spustio je glavu i meni kao, sad ćeš da vidiš kako ću ja da ih palim, da ih igram. Rekao, molim. Bebica, ništa Đedović nije pušao. Druga stvar, mene nije ovdje... Ako si to rekao, ništa ga nisi slušao. Mene ovdje ništa nije pogodilo. Pa kako će ovdje sada da pali kao? Kako mi mene i Mariju Malivuk, kad ja s njom imam... Đedović je tad bio u krevetu. Ja sam Malivuk na početku i rekao meni mali budžet da da. Nisi rekao, nemoj da vas... Evo Malivuk! To niste Malivuk! Kako para treba? Samo kada? Milane, mogu da završim. Znači, mene nije pogodilo 3000 dinara. Ja ovdje uvijek imam po 15.000 sigurno. Ja ovdje perem ljudima stvari i uvijek imam para, nebitno. Druga stvar, pogodilo me to od nje zato što je išla ljudi koji se najstrašnije vređali, koji, ljudi koji nemaju komunikaciju, ona njima daje tolike početke. Misa šestica. Kako? Što je nazvala Misa šestica. Ma bom šta će ovo izlapilo od droge? I sve mi dodaju po broju. Nebitno, nije me pogodilo meni što je dala 3000 i tekako sam ja tu bio za nju uvek. Cigare, hrana, sve što treba. Nebitno, on je sa ovom klošarkom što ispala. A svi ste hranu ceo dan prebacivali. Kako je, zato što... Sad ću ti reći da vam tu najviše pari. Vidi, proći će onih 7 dana. Terza, pa stari, pa možeš da naučiš ovo. Da skačeš, druže. Naravno da ću skačiti, zaboravit će misliti. Sljedeći 7 dana će da prođe. Ja se slažem s time da će vam sigurno da sve, ona će tu najviše da izgledati. Kura, druže, se ja zbudalam, da ti vikujem ovde. Polako, Bože. Druže, ja sam pričao, ti si došao. Sad ću da kaže. Jebi se, druže. O, on je da njemu da priča, Terza. Sad ja ti ja ti ovdje. Ja sam pričao, ovdje to što kažeš. A njemu je dao reč, ne treba njemu drugi ni advokat. Nemojte se zvađati. Ja sam se danas samo, samo da kažem, ja sam se danas posveđala sa Marijom iz razloga samo... Tišina, ljudi! Vređali ste svi za hranu, kako ste davali hranu, na fizički iznesenje, nijedna podela budžeta ovakve napade nije imala do sada. Ne, ja sam... A što niste to rekli do sada? Ja sam to rekao, ne mogu kad bi upadali. Izvoli, Milice. Ja sam se sa njom danas posuđala isključivo, boli me kurac koliko je kome para dala, mene to ne zanima. Tiše, ljudi! Ja sam se posuđala sa njom samo zato što u raspravi sa Terzom krenula pominje Bukilića, Teodoru i tako neke gluposti. Bože, koliko je Bebica jede, o majko se. Ovo niko parče stavi u usta. Samo zato što je pominjala te gluposti da je Terza trebao skoči na Bukilića i neke tako druge stvari. Ja mislim da tako ovdje probleme nemam potrebe da se rešavaju. Nešto je ona krenula meni... Kako je skočio na Vivien? Pa nije. Zato što Vivija ne zna i da je u realiti došla. Momak nije Bukilić. Vivija ne zna i da je prošla i sve u prvi. Ajde, pusti, molim. Vivija ne zna i da je u realiti. Ne, nego ne sme na Bukilić. Na Teodoru je bio Bukilić momak. Ne, nego mora da vodi Marija računa kako s kim pričom se ne pobio. Šta pominješ i te ljude? Vi pamtite sve te koji su bili, ja zaboravim sutra dan. To pamte oni. A ne pamti kad je neko ovde kaže da je smeće, da nema komentar za nju. Pa vratila vam je sve danas. Sve te su na narodu Đedovića i ti mu dođe.
radiš danas glava skućinu? Njoj je tvoja devojka, devojka tvoja, devojka tvoja, devojka tvoja, mi ne želim, razumeš? Ti si takav smrad. A nije poenta samo da se opoziva neko na što sam ja. Vidi, je li ona pušačica? Evo, sam sam. Najviše od njih izgubila, kad prođe 7 dana, ti imaš te kao sad uterala kurac kod njih, će ponovno da dođe da traži prave cigare. Evo, će me voleti ako im dam 5 dana. Što se tiče, ljudi! Što se tiče ove podle budžeta, mislim da je veći blam nego Lakićeva, iskreno ti kažem.